Jao, dragi moji, da li prepoznajete ovu prelepu pesmu? Kolega, možete Nestore podići malo instrumental? Dakle, jedna pesma Đorđa Novkovića, Doviđenja i ne plači, za jednu ranjenu šlagersku dušu koja je specijalno zbog radiotelevizije Vojvodine i zbog mene došla da podeli s nama neke lepe trenutke, jer potrebno je danas naučiti ljudovati, potrebno je danas čovek biti, potrebno je se osamiti, nekad treba i plakati. Kako kaže Maki u ovoj pesmi, doviđenja i ne plači, cvete neubrani moj, ja ću doći. I ja moram da ispričam jednu anegdotu iz života. Moj gost, pesnik Nebojša Neca Đurđević, ali Neco, vi radite jedan drugi posao, što bi rekli smenski rad, saobraćeni ste policajac, pa onda kad treba smena, treba da pogodimo moju smenu i vašu smenu, pa ste vi došli ovde u Novi Sad, malo da prođete pored Sremske Kamenice, se setite nekih svojih uspomena. Pa nije vam bio dalek put, mnogima je daleko da dođu iz druge ulice. Vi ste došli, Neco, iz Koceljeve, jel tako? Da. Kakav je bio put? Odlično, vratio me u neku prošlost kad sam često putovao. Dobro. Za Sremsku Kamenicu i sad sam samo sa nekim većim žarom i nekom tihom žurbom, ali sam polako vozio. Dobro, znači vodili ste, naravno, da. Ako neko mora da poštuje pravila u saobraćaju, to ste vi kao saobraćajni policajac. Pričat ćemo malo o tom poslu, nego bih ja da pričam o duši, jer sam ja čuvar noći od samoće, a onda čuvar noći od ljudi, jer se nekad Neco treba osamiti, jer nam je život jako postao stresan, jel tako? Jer se slažete sa mnom da vi morate da se osamite uz laptop i da pišete svoju neku poeziju. Morate imati dan za sebe malo posle smenskog rada. Da, slažem se i ne treba se plašiti samoće. U samoći se, mogu reći, najbolje i najjasnije čuje tišina i sami sebe najiskrenije čujemo. Moram da kažem, kao pravi gost, vi niste došli praznih ruku. Dragom Aleksandru Saši, nosiocu najpozitivnije energije, jednog vrsnog novinara koji za osmeha sve ostavlja iza sebe, za lepe trenutke, uz moju poeziju od Nece. Nebojša, zašto vas zovu Neca? Jel ste dobar ko Meca ili ste Neca? Zašto vas zovu Neca? Bio onaj Neca u Srećnim ljudima, u jednoj seriji bio jedan Neca, ako ja dobro pamtim. Da, jeste, sećam se, ali ja sam malo stariji od tog Nece i u to vreme, u vreme mog detinjstva, Nebojša su zvali Nece, dok danas Nemanje zovu Nece. A Nemanje zovu Nece, a Nestora zovu Nece. Nestore. I Nestor je Nece. I Nestor ima divno ime. Meni uvek padne asocijacija na našeg Nestora Gavrića. Divno ime, ali i Nestor je Neca. A Zorni ne treba, Zorna Đaković, njoj ne treba, kako bih rekao, dovoljno je lepo ime devojačko, Zorna. I Neco, mislio si da ja nešto grešim. Ne grešim ja ništa kad pišem poruke uniformisanim licima, samo da ti kažem, grešaka nema, jer sam ja ta stara škola. Međutim, za početak, sad da li ću ja dobro izgovoriti? Stiho
Stihosnolov, jesam dobro rekao? Stihosnov. A Stihosnov, naravno ja da ne pravim greške po tastaturi, ne bi bio mister lapsusa 3 puta i ne bi grešio. Da ponovimo još jednom, kako se zove pesma? Stihosnov. Koliko je ta pesma imala pregleda na YouTube-u? Zadnji put kad sam gledao preko 16.000 pregleda. Šta će pesnik na YouTube-u? Pesnik treba da ide na sajam knjiga, u knjižare. Pesnik ne treba da ide na YouTube. Pesnik ne treba da ide na Instagram, na Facebook, ili ja grešim? Ne, ja mislim da treba da idemo u korak sa vremenom i da je najlakši i najbolji način prezentovati svoju poeziju preko YouTube-a, društvenih mreža i dopire, znači, do celog sveta. Čita se, znači, a najviše moja poezija u Aziji i, mislim, istok. Mogu da se pohvalim da je knjiga i u Americi. Mislim da nije zastupljena na južnoj hemisferi, Južna Amerika, Afrika i Australija, to još nije, ali ima vremena. Ali Neco, zašto nama gore društvene mreže? Ja sam postavio danas i to je jednostavno izgorelo. Ja posle neću imati problem sa gostima posle vas, ja ću imati goste za nared do nove godine, gotovo je već. Imam goste stalno. Pa ja ne sumnjam da će biti uvek dobri gosti u ovoj kultnoj emisiji. Meni je drago što sam danas i pozvan u radioteleviziju Vojvodine. Jel se sviđa zgrada? Odlično. Jel dobro? Odlično. Mislio sam da je Buckinghamska palača, pa sam mislio da li nisam pogrešio. Ne. Dobro, pa sigurno u to neko vreme kada si ti, mi moramo da pređemo na ti, jer moramo neke životne tajne da govorimo, onda moram da se Neci ispovedim zašto ja posle moje peglice ne vozim više auto, nešto sam poplašen u saobraćaju, pa će Neca da kaže li sam poplašen ili nisam poplašen, ali pošto sam ja naravno u kucanju pogrešio, molim te da preuzmeš ulogu voditelja i da najaviš ovu tvoju pesmu, stihu. Šta sad slušamo? Moja pesma Stihosnov. Stihosnov. Slušam tvoj san, kako mirom putuje, obavija mi želje u biserne misli, što se oko srca roje. Duša s dušom se rukuje. Pišem pesmu tvome snu, pokraj tela koje sjaji, zvezda prašinom, sav prekriven znojem, svaki stih uz dah se tiho pojavi, pokriveni tišinom. Pisao bih slova rukama po usnulom telu, bez prestanka, sve reči radosti. Ispisao bih te celu, staće sve, ako te slučajno probudim. Tiho pišem do uranka. Slušam ti san, putuje oblacima, priča mi reči mile, sav jasan i razgovetan. Još malo pre svitanja pesma dočekuje dan, pre nego što sunce sja. Ispisana perom želje, nebitno ko je iznedri, san ili ja.
Čuvar noći. U noći kada nedelja postaje ponedeljak, uvek u interesantnom društvu. Uz zanimljive informacije, s naglaskom na njemu svojstvenu muziku. Čuvar noći. Vaš Aleksandar Saša Filipović. Čuvar noći. Čuvar noći. Samo simpatija u nama uvek živi. Reče mi Neca da slušamo istu muziku. Neco, ti si kao poručen došao za ovu emisiju. Jer ovo Šerbedžija recitovo ili si ti recitovo? To hoću da te pitam. Ipak sam ja. Dobro. Vidi, pa da ne bude posle da svoje noćne smene zameniš ovde sa smenama na Radio Novom Sadu, da malo vodiš nekog noćnog programa. Ovo je baš bila pesma koja je posvećena mojoj tematici, a to je noć. Noć kao mesto kad ostajemo sami sa sobom, kad ostajemo sami sa svojom dušom, sa svojom psihom. Noći su jako teške ako su dani stresni, jel tako? Ili kakve su noći jednog saobraćajnog policajca kad nema saobraćaja? Jel se zapisuju stihovi? Šta se radi? To su, mogu da kažem, odlične noći. Dobro za kreativnost. Da. Još kad je vedro, mesečina, zvezde, a ima tu, mogu da kažem, nisu loše noći, ni kišne noći, ni hladne. Da. Noć je noć, tu je tišina, samoća, misli, usklađenost uma, duše i srca i onda je sve lako. Dakle, priča mi čovjek koji je učestvovao u ratu, jel tako? Da. Ratni vojni invalid, jel? Da. Sad ti meni reci kao čovjek koji zna i šta je nacionalno i koji zna šta je boriti se, jel ja smem da puštam ovde izvođači iz drugih republika? Jel se to gleda, mislim, ideološki ili gledamo emotivno? Kako ti gledaš? Ne, ja gledam emotivno i gledam kakav je ko čovjek. Najbitnije je da svako od nas bude, prije svega da nauči da bude čovjek, a sve ostalo ide svojim tokom. Jel najlepše kad ja kažem ljudovati? Jesmo li zaboravili u ovoj eri mobilnih telefona, u eri društvenih mreža, jer smo li zaboravili ljudovati, da je najbolje kad se ljudi sastanu, pa čašica razgovora, pa lepi trenuci u društvu? Slažem se, ljudovanje je nestalo, sve se svelo na mobilne telefone i kratke, brze razgovore. I sve ih više koristimo, mislim, na mobilne telefone, a sve nas više iritiraju. A kaži mi, molim te, kada govorimo o saobraćaju, Da. koji je najčešći prekršaj? Ne mogu da se odvoje od mobilnog telefona ili čašica više ili ne brže od života? Kad bi neku svoju internu statistiku napravio, gde ljudi najviše greše kad je saobraćaj u pitanju? Pa na sreću najviše greše gde je možda po meni najblaže, a to je da zaborave da upale drvena svetla. A dobro. I šta ti